Stavnica je jedno od većih sela u opštini Petrovac na Mlavi, ali samo statistički jer je veliki broj meštana na radu u inostranstvu. Sudbinu Stavnice dele i mnoga druga sela u Petrovačkom kraju, ali samo su Stavničani uspeli da oforme fudbalski klub u kome igraju isključivo seoski momci. To su svi dečaci od 16 do 23-24 godine koji se bave fudbalom i koji igraju u ovom klubu i trude se da da održe ovaj sport na jednom velikom nivou u ovom selu. Ovo je naše selo, mi smo ovde odrasli i nama je, kako da kažem, mi smo ponosni zato što imamo eto taj neki broj igrača koji su iz našeg sela. Stavnica ima dva fudbalska kluba. Oba se zovu Rudar, a razlikuje ih godina osnivanja u imenu i to što u mlađem Rudaru 1947 nema kupljenih igrača, osim golmana iz drugog sela koji je zet u Stavnici. Na neki način ti jesi kupljen igrač. Pa dobro, možda žena me kupila, ali tu živim, tu sam. Rudar 1947 igra u najnižoj opštinskoj ligi, koja ima samo pet klubova. Bore se protiv timova koji često nemaju ni jednog igrača iz mesta za koje igraju. Ali Stavničanima plasman u viši rang nije prioritet. Ne kupujemo igrače, ne igramo 3 za 3, gube. Sad smo izgubili jedno 3 utakmice, izgubili smo dosta je. Ali oni posle nerviraju se za vreme igre, ali posle oni ponovo se druže i oni su sve zajedno i nema nikak problema. Mnogo treba da se motivišu, da se priča s njima, dok oni to zavole. A ja se nadam da su oni mladi i ja se nadam da će mi dostanemo na ovom našem terenu još mnogo bolje. Mladi Stavničani takmiče se sa promenjivom srećom, ali za njih je svaka utakmica više od igre, jer igraju za svoje selo.